Da li vas ili nekoga pre vas sam pitao već jednom, ona česma istorijska u tamo Nišavski odred? Ta česma je obuhvaćena našim projektom kojim uređujemo površinu stambenih zgrada oko tog prostora i mislim da se ona izmešta, tačno gde se izmešta ovog trenutka ne mogu da vam kažem, ali izmešta se i napravit će se replika te česme na nekom drugom mestu, tačno kojem ovom trenutku ne mogu da vam kažem. Znam pouzdano da i gradonačelnik i vi gledate naš portal. Ja sam pre neki dan vozio glavnom ulicom, čovek koji je pregovorio rekao je uradi se drugi ring, a prvi ring misleći na glavnu ulicu. Dobro, zaista je treba presvući. Mi smo svesni da je glavna ulica već dosta degradirana, naročito brojnim prekopima koji kada se zakrpe, to nije jednostavno isti nivo kvaliteta, ali za sada se nije razmišljalo u tom pravcu da li će se grad opredeliti za najprije izradu projekta, kasnije sanaciju, vidjet ćemo. Kažem, za sada to nije u prioritetu, barem za sledeću godinu, a nadalje vidjet ćemo, ali naš ipak prioritet da malo više i pažnje postavimo perifernim sredinama, to smo i radili prethodnih godina. Opet, kažem, jeste glavna ulica, jeste frekvencija velika, ali opet generalno ulica i nije u tako lošem stanju, ali i nije i u najboljem. Tako sam provozio ovom ulicom odavde od gde nema semafora, drugi ring, odnosno Kirila i Metodija, sve tamo do crkve. Možda bi negde trebalo staviti neki semafor, ali i ulica je takođe degradirana, a plus nema trotoara. To može bude prava avenija i jedna od najlepših. A koja ulica, nisam vas razumio? Evo ova tu. Kirila i Metodija? Da, sve tamo do crkve. Dobro, to smo već pričali, znači projekat za to postoji, da, za uređenje da obnovimo trotoara. Da, i ja mislim da grad razmišlja u pravcu da taj projekat finansira vjerojatno sledeće godine, ali kažem, zaista to ne mogu da potvrdim dok budžet grada ne bude usvojen. Možda neki semafor, ima dva ili tri raskrsnice koje su baš onako... To je u nadležnosti odeljenja za saobraćaj i saobraćajne policije.